Sastanku prisutni direktori srednjih škola koje mogu u svom obrazovnom sistemu da uključe dualno obrazovanje. Ono je veliki potencijal, otvara proces učenja kroz rad, daje novu komponentu obrazovanju. Naš obrazovni sistem je zaista dobar, međutim dualno obrazovanje daje jednu kvalitativno novu komponentu i sve one naše obrazovne ustanove koje za to imaju priliku bi trebale to da ugrade u svoj sistem. Zaista u 21. veku nije dovoljno samo imati teoretska znanja, već je jako bitno da praktična znanja i veštine oni steknu u direktnom radu u kompanijama koje posluju u Republici Srbiji. Strategija razvoja Srbije je unapređenje ekonomskog razvoja. Samim tim stup treba da bude i jeste obrazovanje. Da bi stup bio ekonomskog razvoja obrazovanja, mi moramo da otvorimo vrata svih kompanijama, da omogućimo našim učenicima da u narednom periodu kroz dualni model realizacija nastave u onom delu koji se odnosi na učenje, proces učenja kroz rad, zapravo stiču kvalitetne znanja i da zapravo sagledaju savremeni tehnološki razvoj na pravo mesto. Kao što je rekao gospodin gradonačelnik, 21. vek, vek kompetencija, ne samo teorijskih znanja, znači vek kompetencija u smislu sublimacije znanja, veština, sposobnosti i stavova, a kako drugačije, upravo onako da mladi ljudi zaista dožive ovaj model obrazovanja kao inspiraciju i izazov, zbog toga što od njih očekujemo u narednom periodu da će činiti kompanije ne samo održivim u poslovanju, nego će zapravo činiti inovativnim, jer po prvi put naši mladi kada uče u kompanijama, uče u stimulativnoj sredini i mogu da steknu veštinu upravljanja znanjima koja je jako važna. Prošlost u Srbiji, kako je istakla pomoćnica ministra prosvete, treba da bude učenje samo za ocenu, već učenje i u kompanijama, jer je to put da mladi ljudi kada završe školu odmah budu i zapošljivi. Nekako mi se čini da je u prošlosti Republika Srbija ili mladi u Republici Srbiji su bili, imali su odloženu karijeru. Dualnim obrazovanjem Srbija prestaje da bude zemlja odložene karijere, mladi imaju priliku da uče u kompaniji, niko od predsednika kompanija kada oni hoće da se zaposle ih neće pitati da li imate radno iskustvo kad završe svoje školovanje, nego će poštovati jer će u suplementu ili dodatku diploma pisati broj sati i u kojoj su kompaniji boravili na učenju kroz rad, znači ne odlaže se karijera, mladi ljudi imaju po prvi put priliku da se nakon formalnog obrazovanja odmah i zaposle. Grad Šabac će dati veliku podršku dualnom obrazovanju i nadam se da će čitav okrug iskoristiti potencijale naših privrednika i da će oni biti zainteresovani za učenike koji će u toku svog školovanja steći sva ona znanja i veštine koje su im potrebna da se direktno uključe u svet rada. Za kompanije koje dolaze u Srbiju, jedan od osnovnih kriterijuma jesu kadrovi, odnosno kvalitet obrazovanja. Ne možemo više da govorimo samo o obukama, to je bilo, tako kažem, u trećoj industrijskoj evoluciji aktuelno. Obuke da, ali kao podrška dobrom i kvalitetnom formalnom obrazovanju. Učenje na dva mesta je najkvalitetniji model, Republika Srbija je postala lider. Od regiona svih prisutnih direktora očekuje se doprinos da se plan upisa u narednu školsku godinu unapredi, a da deca nađu sebe u dualnom obrazovanju, jer to je model koji nudi opstanak i da grade karijeru u svojoj zemlji.